Zdravo svima! Evo još jedna tema koja je nas dotakla i želimo da podelimo sa vama. Vjerojatno ste vidjeli i po naslovu, ali eto, da vidimo da li na Balkanu deca koja se trenutno sad brinu, ne kažem sva, ali kažemo brinu koji će duks, patike ili telefon da imaju, ovde se deca sa 14-15 godina sekiraju da ne zakasne na posao. Tako da vidimo da li je to ovde nekako za Kanađane normalno ili za nas da to nešto nije onako uobičajeno. Tako da obrađujem sa vama ovu temu i pošto Anđelija, naša najstarija ćerka, ona ima sad će 16 godina i potrebno je da ima posao iz nekih drugih razloga, ne zato što mi ne znam, teramo ili zato što nama treba neki ekstra novac ili njoj, tako da obrađujem sa vama ovu temu pa da počnemo. Krenut ću iz početka, neću sada, vratit ću se na Anđeliju i njeno godište i na taj početak rada. Hoću da vam kažem da deca ovde već sa 12 godina mogu da počne da rade. Naravno ne sve, znači to sve ide polako i postepeno. Sa 12 godina, kada napune 12 godina, imaju pravo da završe kurs koji se zove babysitting, znači da čuvaju drugu decu. Ja sam moje deci to uplatila preko škole, ima mogućnost da se uplati preko škole, ali ima mogućnost da ako niste stigli preko škole, da to sami uplatite. To je jedan jednodnevni kurs koji traje, ne znam, ceo dan. Ja mislim da je bio ceo dan. Anđelija ga je polagala online i tada je bilo vreme COVID-a. Jelica ga je polagala u školi, ali može da se ode, kažem, to su uglavnom te neke organizacije koje rade za prvu pomoć i tako dalje. Oni imaju taj kurs za babysitting i mogu da položu deca koji imaju 12 pa naviše. Kada položu taj kurs, taj kurs stoji otprilike da znaju za prvu pomoć, na primjer ako je u slučaju požara ili ako se dete guši, što treba da rade, sve neke najosnovnije stvari koje mi generalno našu decu i učimo, ali oni moraju da prođu kroz taj kurs, da kažemo, da ih nauče sve to po pravilima kada, ne znam, je alarm u zgradi za požar ili šta treba da se reaguje, kako da se reaguje. Zašto sam ja to uplatila moje deci? Zato što imaju pravo da čuvaju svoje braće i sestre. Ne mislim sad trenutno u ovoj situaciji na Uroša, pošto Uroš je sa posebnim potrebama, pa to nije taj slučaj, ali, na primjer, Anđelija kad je, na primjer, napunila 12-13 godina, ja sam mogla da povedem Uroša sa mnom u prodavnicu, a ona je imala pravo da čuva njih dve koje su mlađe, da ostanu kući i ako neko sad posumnja da sad su one same i neko pozove policiju da vide zašto su one same, ona ima pravo kada oni kucaju na vrata da im pokaže da ima tu licencu i oni bi rekli sve u redu, doviđenje, prijetno. Možda nekome ovo zvuči jako grubo. Ja ću reći, nije mi rekla drugarica, pa njena drugarica je drugarica. Znači, da se razumemo, neću tako da pričam. Ja ću da kažem da je to meni rekla drugarica koja se njoj to desilo. Ali tako? Znači, ovu priču sad što sam vam ispričala kao primjer, nekome se već desilo koga ja poznajem. Tako da, to je doduše bilo u Vancouveru, ne mogu da kažem da to ne može da se desi i ovde, ali kada živite na primjer u naselju ili u zgradi ili gde ste više okruženi Kanađanima, oni neće biti nikakav problem praviti da okrenu bez problema policiju, da prosto su zabrinuti za nekoga, iako za to ne dobiju nikakvu naknadu, nagradu ili nešto tako, nego su oni, eto, prosto postupaju po zakonu. Tako da, evo samo to da završim, da ne bude posle nekih komentara, ne mora tako da bude. Ovde deca ne bi smela da ostaju samo u kući ako imaju ispod 12 godina. Ja mislim da je to u Srbiji ispod 10, ali nisam sigurna.
Mislim, mi generalno ranije nekako ozbiljnije odgajamo decu na Balkanu nego ovde, tako da ovde je sve strogo i rigorozno. Ali, eto, na primjer, taj moment da to može da dete završi zato što ima eto mlađe dete, pa hoćete da ga napravite da bude malo odgovorniji, ali mora eto da ima taj za svaki slučaj tu kao karticu, licencu da zuslam hrče. Ne znam da li se čuje. Tako da eto, to je što se toga tiče. Mogu da se završi neki kursevi koji su ispod 10, odnosno između 10 i 12 godina. Zove se Home Alone. Taj Home Alone, mislim da sam to ja pričala u videu o osnovnoj školi, u prvom videu, u prvom delu videa, da mogu da završi taj Home Alone i to je između 10 i 12. Ne smije da ostanu više od 2 sata sami kod kuće, ali moraju da imaju završen taj kurs. To je eto kao čisto da znaju. Sličan je kao babysitting, ali jer nema nešto vezano za decu, ali ima veze sa kućom. Takođe isto ima između 10 i 12 godina kurs koji se zove od kuće do škole, od škole do kuće, da mogu sami da idu, što treba da rade ako se nešto desi. Pošto, kažem, radim u školi kao supervizor, ne kao učitelj ili tako nešto, imala sam prilike da, čak i kao caretaker, da imam iskustva da su deca šetala sama, ali ne da su deca između 10 i 12 godina, nego čak i starija, da su meni zakucali na vrata jer su se uplašili da ih neko možda pratio i da im otvorim vrata jer mama nije kući. Primjera radi. I onda, ne znam, škola tu pošalje obaveštenje da se nešto desilo, ali generalno ovde, u ovom kraju gde mi živimo, imali smo za, ne znam, za ovih 3-4 godine, da kažem, možda 2-3 puta godišnje da se to desilo. Znači, to je opet odlično i ništa se strašno nije desilo. Tipa, neko je pratio nekoga ili ga pitao gde ideš i onda su se deca uplašila, odmah obavestila školu, roditelji i tako dalje. Tako da se ništa nije strašno desilo, ali eto, mere predostrožnosti kod dece je odradilo svoje. Tako da krenemo na ovu ozbiljniju priču. Što se tiče posla. Deca kada napune 14 godina imaju pravo da rade. Po zakonu Kanade, naravno, ne smeju da rade noću, ne smeju da rade nikakve industrijske poslove u fabrikama, ništa što je opasno. Znači, to su neki lagani poslovi između 14 i 16 godina, da kažemo, da su to neki laganiji poslovi, nešto onako malo kraće. Šta tu može da bude? Mogu da rade tipa u prodavnici, na primjer vikendom, mogu da rade u staračkim domovima, isto imamo ljude koji su rade, deca što rade u staračkim domovima ili prodaju sladoled ili rade u McDonaldu. Evo baš od moje prijateljice dete u McDonaldu radi već godinu dana i već je ono kao zove senior manager, što je wow. Jer eto želi to da postigne, da zaradi ne znam što više novca zbog nje, ne znam da li ona hoće da kupi svoj auto ili hoće da putuje, mislim to je do deteta, ali doći ćemo i do toga zašto. Znači ne zato što roditelji nemaju novce, nego sad ću vam objasniti i to. Da bi se dete moglo da radi, naravno ne može da radi bez potpisa roditelja. Znači, to nema šanse. Sad, na primjer, moja Anđelija ode u prodavnicu i kaže ja hoću da radim, meni kaže ok, može. Znači, ja moram kao roditelj, ja i Marko da dam tu dozvolu. Ali također mora dete, ovdje, pošto mi pričamo o Manitobi, ja iskreno nisam se raspitivala kako je u drugim provincijama. Mislim, ja pokazujem ovako, pošto smo mi u sredini Kanade. Ne znam kako u drugim provincijama, ali ovdje se polaže, zove se Manitoba Safety, možda i grešim, ja mislim da je Manitoba Safety. Dete polaže to samo online, potpuno je besplatno, ima nekoliko puta pravo da tipa ono padne, mora da položi. Anđelija je to polagala u školi, imaju to pravo isto da polože u školi. Tako da kada polože to, mi potpisujemo taj papir i dajemo dozvolu da ona može da ide da radi negde, na primjer sad u prodavnici i tako dalje. Postoje tu neki poslovi koji su tipa mnogo laganiji, po meni su malo
rizičniji, nisam toliko opuštena da tako nešto dozvoljavam deci, tipa ne znam, da idu da kose travu leti, da pokucaju na vrata i kaže ja bih vam pokosio travu za ne znam $20. Deca daju na primjer oglase, ovde se zove ta aplikacija Next Door Neighbor, kao komšija do. I na toj aplikaciji uglavnom može da se ulogujete na tu aplikaciju i samo ta aplikacija mi stižu obaveštenja i oglas ili bilo šta što je u mom, ne znam, krugu, odnosno u mom kraju i ljudi daju oglase tu, ne znam, za svašta nešto. Da li prodaju nešto, da li imaju neki svoj biznis ili da li, na primjer, deca tako hoće da ne okove se travu ili da počiste sneg ili da prošetaju psa, tako da te neke stvari imaju. Imaju isto tako neki poslovi tipa da deca dele kao te novine, ali Anđelina drugarica, na primjer, to radila i kaže da je jako, jako naporno za nju. Mislim, ajde, dete, pa sad ne znam da li je stvarno toliko naporno ili nije. U svakom slučaju stižu velika količina novina na kuću i onda oni to mora da slažu, pakuju, stavljaju one gumice i onda idu na adrese i to dele, tako da zavisi od vremena, verovatno, od vremenskih uslova. Tako da ima sve i svašta. Naravno, dete, kao što sam rekla, ne može da radi puno radno vreme, ako sam rekla, i ne sme da radi noću, ne sme da radi opasne poslove, tako da dete već sa 14-15 godina kreće u srednju školu i može da, na primjer, da radi vikendom ili da radi 2 puta nedeljno u nekoj prodavnici ili da radi, kažem, kao što sam rekla, na primjer, u staračkom domu, prodaje sladoled, bilo šta. Ajde, dodat ću još tu nekih par stvari pa ću da pređem na porez, pošto meni to isto bilo kao kako to funkcioniše, ali ostanite do kraja pa ćemo mi to objasniti. Između, kažem, 13, 14, 15, 16 godina su ti neki laganiji poslovi. Već sa 16 godina oni mogu da rade malo ozbiljnije poslove. Sad sa 16 godina već ide i neko iskustvo. Isto, na primjer, od moje drugarice. Ako bude gledala, vjerojatno će znati da o njoj pričam. Neću da spominjem nikakve imena ni ništa. Znači, ona je upisala ćerku kada je ćerka bila manje, da kažemo, ne mogu sad da kažem tačno, na primjer, neka bude primjer 12-13 godina, upisala je na tekvondo i ona, dete, je išla redovno na tekvondo i kada je napunila 14 godina, 14 i po 15, oni su u klubu ponudili da ona radi u klubu, pošto je dostigla taj nivo, ne znam, i nagrade i svašta nešto, i onda su je ponudili da radi kao part-time, da bude pomoćnik trenera i ona za to dobije platu. Tako da, evo, to je jedan primjer. Tako da na neke stvari morate da razmišljate i ranije ako želite, na primjer, dete nečime da se bavi ili nešto da radi. Onda dajem primjer, dete upišete na plivanje i sad dete upišete na plivanje kad ima, ne znam, ajde, 10 godina, 12 godina i sad kreće to plivanje, ima nivo 1, 2, 3, 5, 6, ja mislim, i onda kad se dostignu svi ti nivoji, kada se završavaju svi ti nivoji, dobije se te diplome da znaju deca da plivaju, onda dolazi sljedeći nivo koji je za prvu pomoć, CPR, to je oživljavanje, ali tako, i onda mogu da završe za lifeguard, znači da budu spasioci, i to sve ako završe do 16. godine, oni mogu cijelo leto, svih 2 meseca da rade, da apliciraju, da rade na nekom bazenu, jer ovdje stvarno ima puno bazena i uglavnom deca između 16, ajde kažemo 16 i 20 godina rade na bazenima i oni su vam spasioci. Znači, oni prodaju karte, menjaju se, pošto mi smo, ima baš blizu kod nas bazen, meni je to baš interesantno. Ima ih inače dosta, jer oni se menjaju na svakih 15 minuta. Ja mislim, ili je to pola sata, mislim da je više 15 minuta, ali ajde, nek me neko ispravi. Sad imaju 2 spasioca na tom jednom, na veličini tog bazena. Bili smo i na većim bazenima da ih ima više. I sad oni na 15 minuta sede tu i obraćaju pažnju šta se dešava i onda se smenjuju, 15 minuta pauza, 15 minuta rade. I tako da je zabavno leto.
tako da i tako na taj način zarađuju preko leta. Tako da neke stvari, ako hoćete da mislite i unapred, onda trebate da počnete i ranije. To je što se toga tiče. Sad, zašto deca ovde rade? Ja sam stvarno pomislila u početku, ok, možda je financijski problem, pa možda da imaju za sebe više ili tako nešto, ali ovde u srednjoj školi, kada krenete u srednju školu, vi dobijate kredit. Ovde se kaže kredit, u stvari je to ocena, zato nadam se da će to da neki shvate kredit i ocena. Ovde nemaju kao da je to kao skor ili ne znam šta, nego kredit. I sad sa 30 kredita njima potrebno da oni završili školu. Ali što više imaju kredita ekstra, to je za njih bolje kada upisuju dalje univerzitet, koledž i tako dalje, jer je onda njima onaj portfolio mnogo veći i obogaćeniji. Kada rade, onda dobijaju potvrdu da ja mislim da je minimum, htjela sam da kažem 600 sati, u stvari je samo 110 sati. 110 sati treba da rade negde da bi odneli potvrdu od svog poslodavca u školu i dobili taj jedan kredit. Dobije se kredit za to, dobije se, na primjer, kredit za volontiranje, znači morate isto da radite određeni broj sati volontiranja, pa tu dobijete još jedan kredit, tako da, ali to je priča za srednju školu, ali, kažem, oni njih podstiču da, eto, dobiju neko radno iskustvo dok su još u toku školovanja, da prosto mogu da vrednuju svoj rad, vreme, novac, stiču iskustva, da se socijalizuju, da nauče sistem rada, da nauče kako i porez funkcioniše. Ovde u Manitobi, sad trenutno za 2026. godinu, u stvari u Manitobi je oko $15,000, a na federalnom je oko 16 i nešto. Sada da kažem između 15 i 16 $16,000, ajmo kažemo čak neka zaradi ispod $15,000, što je onako ok, da kažemo na svih 12 meseci da rade, to im je prilike mesečno da imaju negde oko $1,000, 1.100, 200 i onda neće morati, odnosno da plaćaju porez ekstra. U stvari, mnogi ne znaju, kao ok, dete koje je ispod 18 godina ne plaća porez, ali dešava se da, naravno, da poslodavac uplaćuje porez, iako je student, pa onda dete mora da uradi porez i onda se taj porez detetu i vrati. Tako da se porez mora da se radi. Ovde se porez radi inače svake godine za prethodnu godinu. Evo dodat ću tu još jednu informaciju. Znači ne možete da dobijete dečiji dodatak ili bilo koje beneficije od države ako niste uradili porez. Tako da porez se obračunava za prošlu godinu, a nije sad dečiji dodatak od januara do decembra, nego je, ja mislim, od juna do jula ili jula do juna, tako nešto. Znači u tom periodu. Tako da vi kada uradite porez sada od februara do aprila, vama se obračunava koliko ste radili prošle godine i onda u, da kažemo, junu, grešim možda vratno, u junu vam kreće ta obračunsko za dečji dodatak koliko ste zaradili na tamo godine. Tako da, tako isto i za decu kada rade, oni urade porez, njima se vrati sigurno nešto zato što ne plaćaju taj neki porez koji oni to njima obračunavaju kao nama. Tako da ovo je više njima zbog iskustva. Sad, ja imam nekoliko pitanja za vas. Generalno za Balkan, čak i za ljude koji se nalaze u Kanadi i Americi. Naravno, ja uvek to onako pokušavam da vas uključim u ovaj video, da podelite isto vaše iskustva u komentarima, jer smatram da ljudi čitaju komentare i možda i mi naučimo nešto novo i vi isto naučite nekoga nešto novo. Tako da
Ja vas pozivam sad da mi u komentarima odgovorite na nekoliko pitanja. Da li biste pustili dete za 14-15 godina da radi? Da li mislite da deca koja rade ovdje u Kanadi je to dobro za njih, da stiču iskustvo, ili mislite da treba da ih ostavimo po nekim, ja kažem onako, staklenim zvonom i da ih pustimo da budu deca? Da li mislite, na primjer, da deca koje su na Balkanu voleli da mogu da idu da rade, da zarađuju, na primjer, $15-16 na sat? Ja mislim da je u principu to. Šta vi mislite? Ja mislim da nije loše, da sam ja možda imala možda tako neku mogućnost da bi sigurno se potrudila da idem na posao, da radim, da bih imala možda da priuštim sebi nešto ili da uštedim neki novac. Dodat ću isto jednu priču. Ovdje su deca, dok sam ja radila u jednoj školi kao lunch supervisor za vreme odmora, oni su dodavali su nam kao male pomoćnike iz osnovne škole, deca koje su imala 12-13 godina. I oni su nama prosto pomagali, ništa specijalno, pošto oni ne smeju da čuvaju decu. To jest, dete koje je ispod 16 godina ne sme da čuva dete, veliku količinu dece, koliko sam ja razumela, bez odraslog kao nadzora. Tako da su ta deca dolazila na pola sata i da čuvaju, to jest nama da pomažu, kao da radimo ono ko je tu, ko nije tu, da ne znam, pomognu da deca obrišu stolove, da su, prosto da nam kao mali pomoćnici. Oni su radili na pola sata i kad sam razgovarala sa tom jednom devojčicom, ja kažem, ok, rekao, zašto radiš? Kao, pa radim zato što da imam iskustvo, da dodam u moj rezime, kao CV, i kao hoću, već pošto sam otvorila račun, da počinjem da skupljam, hoću da kupim auto. Znači, ona je, ja mislim da je imala 13 godina, tad imala 13 godina, kad je to ona meni rekla. Sad kad sam već oko toga, zaboravila sam još jednu stvar da vam dodam, koju ćete vjerojatno možda i da postavite u komentarima, ali eto da vam kažem šta sam ja moje deci već sad uradila. Ja sam moje deci, kada smo dobili PR, tek sam onda moje deci izvadila te SIN numbers, te kao jedinstvene matične brojeve, i pošto ranije nisam imala potrebe, sad pošto kad dobijete PR, onda vam se ti brojevi menjaju. I kada smo to uradila sam za sve i uradila sam deci bankovske račune. Pošto da biste otvorili bankovski račun, vama je potreban taj SIN number. Ja sam starijoj otvorila, ona ima pravo kao student, ne plaća te neke mesečne troškove na održavanje računa, ne znam je šta, ima svoju karticu, tako da kada krene da radi, ona će da prima platu tu. A njima dvema sam također isto otvorila račun, s tim što su oni pod mojim super, kao da ih ja nadgledam, u stvari oni su na mom računu, ispod mene, ja ih vidim, i one svaka ima svoju tekući račun karticu na koju ja mogu isto tako da prebacujem novce, da tipa kada idu negde, ne znam, neki izlet, ja ne moram da im dam pare, ja im dam karticu, zato moje deca ima svako dete ima novčanik, ključ, sve ima, i onda ako uglavnom imaju te neke, ne znam, mašine, ono da se uzme, ne znam, voda ili tako dalje, onda mogu to da tapnu i da uzmu sebi, da imaju, eto da kažemo, novac kod sebe. Ja nikad im ne dajem nešto na tim kartici da imaju previše, ali eto tako njih nekad postaknem da mi se nešto pomogne što je van kuće. Onda kada mi se pomogne van kuće, onda ih, da kažem, nagradim za to što su mi pomogle. Tako da, eto, to je još jedna interesantna stvar, zato što prosto ne primate platu na keš, sve mora da bude transparentno na bankovski račun preko tog SIN broja, jer kad radite porez, to vam je kroz taj SIN broj, adresu i sve ostalo. Tako da,
Eto, pišite mi, nadam se da vam je bio interesantan i ovaj video. Nemojte da zaboravite da se subscribe-ujete, pošto zaista kada pogledam koliko vas koji niste subscribe-ovani, pretplatili se ili se kao sub, kako se već kaže, ne znači nama, mi ne dobijamo, samo to da vam objasnim, ne dobijamo mi veću zaradu ako mi imamo više subscribera. Tako da nemojte to da pomislite da je to zbog toga. Jednostavno prosto da u moru gde se YouTube videi izbacuju na svakih delić sekunde, treba nekako da se proguramo i da nas neko novi vidi. To je jedini razlog što ja vas eto pozivam da se subscribe-ujete jer je potpuno besplatno, ništa vas ne košta, tako da eto, ostavite jedan komentar, ako imate naravno pitanja, zaista bih voljela da vas čujem. Lajkujte, podelite ovaj video ako nekome mislite da bi bio interesantan i do sljedećih videa i novih tema. Vidimo se, čao, čao. Srpski koreni Canadian life, like, share, subscribe.